Povodom obeležavanja 765 godina prijateljstva Srba i Francuza zasadili smo nekoliko stotina jorgovana u dolini vekova pored srednjovekovnog grada Magriča. Kakvi su utisci? Došli na dolinu jorgovana. Umorni smo, ali smo srećni. Alatka radi posao. Jorgovan u srcu. Bilo je zanimljivo. Šta imaš ti da kažeš? Snimi taj Jorgovan. Dobro je bilo. Na prvom mjestu druženje. Super, odlično je. Vidimo se i do godine. Vidimo se! Srbija!